Protivnika. A tada je isto uradio 31. jula u Bakićima pod Asima Zukića, mala kobra od našeg dragog prijatelja Marka Ljubaša. Vidjet ćemo ovdje ko je jači, ko je bolji. Dok ne dođe do borbe, još jedno prijateljamo za aplauz, jedan veliki za Elvira Muskovića i Marka Ljubaša. Tako je! Bježi za njeni! Evo, dobio sam informaciju od glavnog sudije Malik Đerđević, vlasnici istovremeno i Marko Jelvir, da natiraju svoje vikove ka borbi, to je najteže za vlasnike, ali tako je to naređenje od glavnog sudije. Ali ide je plan. Ko će udariti prvi? Ostaje da vidimo. Neće se oni njutati. Sada rekao Marko, jesi opet našao nekog što se neće ufati? Ja ću sam ovaj upat dobar čirkom ovdje, ali ja ću ovaj Budi se, budi gledalište, Elvire i Marko! Idemo u udarnu golu, jevoj! Počelo je, žestoko je počelo! Može publika, pauza! A ne da, čimko, jevo! Pauz ide sa svih strana! Da, usko ga! Marko, dragu vaš Marko i Čirko! Ode! Ne da, čimko, nas! To je ljudje! Ode! Auda je ne da pošao po rijeku. Ja. Aj, uđe na ovo. Ulog je veliki.
Može sada jači aplauz za njih. Ovo los, dobro. Sam mladi Čiko, ne bi ja nikad povukao. Mladi, dobro. Ne bi ja nikad nije ga povukao. Ponesem na krivu kad je nisam vratio. Pita, imao stavio. Daj ga. Daj ga. Vraćamo se. Samo pomakijeti ispred kamere. Kamera ima. Hvala. Hvala. Kamera ima. Iz grada Bugojna.